I zdravo svima, moje ime je Luka, dobrodošli u moj novi video. Današnji video bit će nešto veoma zanimljivo, što nikada do sada nisam uradio. To će biti jedan skeč i pokazat ću vam neke tipove učenika u školama. Tako da uživajte. I također ne zaboravite da učestvujete u mom giveawayu. Link vam je dole i možete da osvojite, ako budete učestvovali, vredne nagrade. I deco, današnji test bit će jako težak. Ove ocene će vam biti jako bitne i bit će upisane direktno u dnevnik. Tako da pazite šta radite i želim vam svu sreću. Joj, 2 plus 2, koliko je? Imam ovde zapisano, dobro. Ej, šta to radiš? Znaš da telefon nije dozvoljen na času. Coca-Cola i da... Samo moment, pričam. Da, to bi bilo to. Šta je?
Da, nastavnice, ja sam uradio i 45. i 49. i 53. Ja mogu da uradim i celu zbirku ako želite. Da, ja znam, ja, molim vas, ja. Da, znači, sumporna kiselina je H2SO4 i, a zaboravili ste na domaći. Ej, 5+. Da. I, eto, to je bilo to za ovaj video, nadam se da vam se dopao, ako jeste, lajkujte ga, komentarišite šta bi sledeće želeli da vidite od mene i lajkujte ako vam se dopada nešto novo od mene. I eto, to je bilo to, mi se vidimo u nekom drugom videu. Ćao!